There's a bright red tractor on Spring Hill Farm who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, It's Tractor Tom that saves the day. here's Tractor Tom. Tom, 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 what would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray, we couldn't do it without you. Ludi za fudbalom. Jednog jutra na farmi Spring Hill Fi je ustala ranije nego inače. Danas je bio dan za čišćenje štale. Da se dogovorimo. Ako svi budemo vredno radili, štala će nam izgledati veoma lepo. Da, znam da ti već izgledaš lepo tome, ali problem je u ovom neredu. Sve ove cepanice i stogove sena treba uredno naslagati u redu. Tome, treba da odlučiš sa kojim priborom ćeš najlakše moći da pospremiš. Ne brinite o ostalom. Met i ja ćemo sve srediti. Kad smo već kod toga, gde li je Met? Trebalo bi da je već ovde. Ovo ne zvuči najbolje, Rev. Bolje da zovem Fi. Halo, Met, gde si? O, svašta. Kakva šteta. Hoćeš li moći da ga popraviš? Mislim da hoću, ali treba će mi moj alat, a mislim da sam ga juče ostavio u štali. Da, vidim ga. Pravo da ti kažem, zašto ga ja ne bih donela? Možeš li, Fi? To bi mi stvarno pomoglo. Znam da voliš fudbal. Igraćeš kasnije. Da, znam, ali prvo mora da se sredi štala. Pazi, onako ti treba da me prevezeš do Metove prikolice. Vas dvojica nastavite dok ja nisam tu. I zapamtite, nema fudbala dok ne završite. Ćao, Met. Evo tvog alata. Hvala, Fi. I? Kako ti deluje? Mogao bi biti starter. Odneću ga na pregled. Ne paniči, Rev. Nećeš ništa osjetiti. U međuvremenu, Tom i Vize su vredno radili. Kako bi ranije završili, ubedili su Rifa i Snikera da im pomognu. Nije im dugo trebalo da sve uredno poređaju. I sada su Tom i prijatelji mogli da igraju fudbal! U redu, Met. Ostavit ću te poslu. Idem da proverim kako im ide na farmi. U redu, Fi. Vidjet ćemo se kasnije. A sada je Vini iz tima Farma United krenula u opasni napad. Mo, golman Spring Hill kamiona, deluje nervozno. Rif udara loptu glavom.
Tom za kamione. Dobacuje loptu Snikeru. I pogodak! Kakav divan centar šut! Da pogledamo ponovo. Divno, divno! Lopta kod Rifa, Farma United, kako sjajno ona dribla. Sniker kreće u napad, ali ona ga prestiže, prolazi pored Toma i njuškom daje još jedan fantastični gol. Rezultat je 2:1 za Farmu United protiv Spring Hill kamiona. Sada je lopta kod Toma. On šutira, kreće se prema stativi, ali čekajte, Bardi ulazi u igru. Ovo će sigurno biti gol. O, svašta. Bizi baš nije imao sreće. Zapravo, izgledalo je da su svi nadrljali, jer se Fi već vraćala kući, a neće se radovati kada vidi da je štala u neredu. Srećom, spasio ih je Zvonko Spasić. O, zdravo, Met. Je li sve u redu? Bojim se da nije. Izgleda da Revu treba novi starter. A satima nema autobusa za grad. Hej, ne brini. Skoknut ću ja do grada. Sigurno? Šta je sa Tomom i ostalim sređivanjem? Ma, bit će u redu. Verovatno su već i završili. Ali oni uopšte nisu završili. Zapravo, počinjali su sve iz početka. Ali dok su Tom i ostali bili zauzeti u štali, a Fi je bila na putu za grad, ovce su rešile da započnu svoju fudbalsku utakmicu. Problem je bio to što nisu znale kako se igra. I baš kad je Tom sklanjao poslednju cepanicu... O, ne! Ne, opet! Za to vreme, kod prikolice... Ćao, Met. Donela sam novi starter. Odlično, Fi. Uskoro ćemo popraviti Reva. U redu, Rev. Trebalo bi da si kao nov. Sjajno. Sada možemo nazad na farmu. Sada verovatno već igraju fudbal. A znam da ova dvojica to ne bi da propuste. Moji Vini su bili osmatrači. Fi je bila spremna za fudbalsku utakmicu. Zdravo svima. Evo me. Ali Rif, Sniker i Tom su bili premoreni od svog tog čišćenja. O, svašta. Izgledate baš umorno. Hajde, vas dvojica, probajte da ih malo razmrdate. Oj, Fi jako dobro šutira. Baz udara loptu glavom. Lopta je kod Reva. Evo ga. Ura! Ajde, Rev, dobro ti ide. Kako Rev ima fenomenalnu kontrolu lopte. Baz brzo ulazi u kazneni prostor, pokušava da prihvati loptu. O, Baz! O! Baze! Baze!
Jesi li dobro? O, ne, imam neki loš predosjećaj. Baz, reci nešto. Mislim da će preživeti. Samo šteta za ovaj silni nered. Ne brini za to. Svi znaju šta da rade. Uskoro će sve ponovo srediti. Uloge tumačili Srđan Jovanović, Branislav Platiša, Valentina Pavličić, Bojan Žirović, Radovan Vujović, Siniša Ubović, Milan Antonić, Marijana Aranđelović. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.